Sponzor emisije Dunav osiguranje. U selu Osonica kod Ivanjice posetili smo domaćinstvo Božidara Jerotijevića u kome živi sa suprugom Irmom iz Albanije i decom, sinom Radojem i ćerkom Jovanom. I oni uzgajaju malinu, bave se mlečnim govedarstvom i proizvodnjom ribe, zbog čega se dobar glas o njima daleko čuo. Najmlađi je u ribarstvu i najuspešniji. Dajemo mu taj epitet s obzirom na godine i decenije bavljenja stočarstvom i malinarstvom koje je preuzeo svojih predaka. Pravi Božidar i kose, naučio je zanat od oca kovača, a osmelio se i da se upusti u uzgoj ribe. Išao je korak po korak, učio od prijatelja, ali i iz sopstvenog iskustva. Bavimo se isključivo proizvodnjom ribe. Proizvodim sam lađ, onda uzgajam ribu do konzumne pastrmke, to mi je najosnovnije. Plus imam dodatne poslove, malo poljoprivredu, malo imamo, držimo krave, držimo živine za svoje potrebe, što kazati. Poljoprivreda je uglavnom primarno zanimanje u ovom gazdinstvu i domaćinstvu bilo dvajkad, ako sam ja tako dobro razumela. Vaši su se uvek bavili poljoprivredom, pa i vi, to vam je bila osnovna delatnost i ostala. Kada ste ušli u svet ribarstva i kako ste se odlučili kada, koje godine da počnete da se bavite ovim poslom? Pa odlučio sam se 2003. sam počeo prvo jedan bazen sam napravio, pa sam vidio da to može da ide da se proda, pa sam onda na sljedeći bazen još jedan uradio, pa sam uradio dole opet malo niže dva bazena, još tako sam se pomalo proširivo. Koliki je kapacitet vaših bazena i šta je sve potrebno zapravo, Božo? Kako vi kad ste krenuli, morali ste da se edukujete, da se upoznate malo sa svetom ribarstva, tako? Ne može da se pa jesam, malo na pamet. Jesam, malo sam od ljudi koji se bave s tim, sa njima razgovarao kako to ide, šta ide. Malo sam imao i neku knjigu koju sam kupio, bio u Novom Sadu, pa sam iz te knjige malo nešto čitao. Kasnije, posle počelo i po ovom internetu i po tim, te sam saznao malo kako se mestri riba, kako treba da se uradi, kako i tako je da sam sve pomalo morao da saznajem. Neko hoće da ti kaže kako treba, neko neće, neko, ali ipak moraš da se boriš da hranu kupujem u belim zemljama, malo je skupa hrana, 2 evra je po kilu hrana, uvozna iz Italije hrana, obično kupujem najbolju hranu. Dobro, koliki su kapaciteti vaših bazena, pa, koliko je to? Kapaciteti mogu da proizvedem do tonu i po, do 2 tone ribe godišnje, otprilike. Sve zavisi kakva je godina, kakvi su uslovi. Možda se desi nekad malo toplija godina, pa ne smiješ mnogo da je forsiraš, da raniš, pa onda malo manji kapacitet. Kad je bolja godina, bolji kapacitet. I tako da sve zavisi do godine, kakva je godina. I kako ide taj postupak, Božo, od ubacivanja mlađi, kada to ide, kada kreće ceo posao, da tako kažem? Pa, obično mestrenje ribe negde bude u januaru mesecu, izmestim, onda se izmestri riba, ikra se izmesti, pa se stavi, tu imam inkubatore neke, pa onda stoji u inkubatoru 320 stepen dana, to je 32 dana ako je 10 stepeni voda. 320 stepen dana, onda počinja se iz valjuve, imaju ležnice, tu se gaji možda jedno ležnice, onda 20 dana počinje ona proplivava, uzima hranu, gaji mi tu, imaju korita betonska i onda i negde u aprilu prebacim u bazene i od aprila do decembra stigne konzumna pastrmka za prodaj. Obično najveća slava Sveti Nikola za decembar, onda se proda riba najbolje. Vi sad upravo u ovom periodu uzgajate za Nikoljdan, je li tako? Za Svetog Nikolu. Možda slučajno stigne i za neku preslavu, ali obično za Svetog Nikolu.
I kako kad ubacite mlađe, koliko dobro taj period, znači od nekih gotovo 10 mjeseci da bi se... Koja pa negdje 7-8 mjeseci da dostigne... Koja je to gramaža koja se obično, to je porcijašica, ili tako? Kako? Porcijašica, obično oko 200 grama. Oko 200 grama ribe. Mislim da bude 200 grama jedna, to je porcijašice ove. Sve zavisi, neko voli malo krupniju, neko sitniju, a otprilike 200 grama tu. Prelepo selo Osonica, Bogom je dano za uzgoj ribe. Naš domaćin nije jedini, ali jeste među najvećim i najpoznatijim. Uspeva već dve decenije da održi ribnjake, što nimalo nije lako, pošto porodica Irotijević ima obaveza na pretek. Dosta je ovdje ribnjaka u Osonici, poprilično, obzirom koliko je ovo mjesto zapravo, koliko se ono nikako... Koliko... Pa ima negdje oko 240 domaćinstava u Osonici. Mm-hmm. Ima 240 domaćinstava, ima možda jedno 4-5 ribnjaka koji smo malo veći, a ima još tamo 5-6 njih što drže malo manje za uzgoj, za kroz kuću, za ovo, znaš, nekom dadnom prijatelju, onako i to je to. Dobro, ipak je zaživelo, što kaže ovako, bavljenje. Pa zaživelo, ovdje. Mada je lepa voda i čista voda. Mene, ja sam prvi ovdje, što kazati, odgo na kraj sela, na kraj ispod čemena, što kazati, čista voda, zdrava, bistra. I najkvalitetnija obično riba. Šta se je potrebno, Božo, pored ovih bazena i tu sama ta, da kažem, struktura samog bazena, da li neki posebni uslovi potrebni za uzgoj? Šta zahtjeva? Potrebno je sve. Najbitnije je prvije, na prvom je mjestu dobra voda. Pa onda kako je hraniš, pa onda kako održavaš bazene, moraš da čistiš svaki 7 dana ili 15 dana da održavaš da budu čisti bazeni. Da ne bude mulj, mora bude čist bazen da bi bila kvalitetna riba. I kako ide taj postupak čišćenja? Šta radite ribu? Ispustimo vodu, ostaje jedan mali nivo vode u bazenu, uđeš u bazen, uzmeš lepo četku i onda istrljaš zidove, istrljaš sve, ostane 10-20 cm do vode da ne bi riba uginula. I onda to lepo opereš iznutra, ponovo pustiš, uključiš vodu, nivo vode te dostigne i tako se to radi. I to svakih 7 dana? Pa obično zavisi 7 dana ako, ili 15 dan. Što god više čistiš, sve kvalitetnija riba i bolja. Kako zimi to regulišete? Zimi nema problema, već za Nikolj dan prodaš, zimi nema, onda se zimi se ne čisti bazen, ostane malo neka količina ribe, to do marta se rasproda, onda ubacuješ ponovo drugu mlađ i to tako... Desi li se nekad, kakve su ovdje zime, Božo, koliko je nadmorska visina? Negde oko 650 metara. Kakve su zime ovdje, desi li se nekad da zaledi, ima li to ekskluzija? Desi se, zalede bazeni, ali nije problem, gdje pada kljuk, tamo i voda, mora da ima tu kiseonika, onda nije problem, zalede dole, ali... Mada mene ne lede, mnogo što ja imam izvorski voda, dosta i tople su i neće baš da zaledi, znaš. I kako to, vidim ovdje non stop, da kažemo kruži, voda ide, odlazi, kako je taj proces? Voda mora non stop da kruži. Hrana nije bitna, 3 dana možeš da je ne hraniš, neće da ugine riba. A 15 minuta nek stane ovaj dotok vode, riba sva ode, uginjava. Jer nema kiseonika. Pastrmka tako zahteva, a šaran je već drugačije ko gaji šarana, on može bez kiseonika i on voli topliju vodu, negdje neku živobaru i tako. Ali ova riba obavezno mora da ima kiseonik. Ovo je sve izvorska voda dovedena, je sve tako? Izvorska, veliki je tu kapacitet, dobar. Da, ja sam prikupio sve okolo mene što sam imao izvora i privo sam to ka bazenu i ka... Plus imam u kući vode tamo posebno što imam, što mi dolazi za druge potrebe. Znači, težak je taj posao, Božo, je dugo. Pa nije toliko težak koga poznaje. Koga ne poznaje, malo za početnike, jeste težak. Za vas kao početnika, kako je to izgledalo kad ste se usudili pa, da krenete? Zato sam prvo napravio jedan manji bazen, prvo jedan, taj prvi tu do kuće gore, pa sam video da mogu malo dok sam se ukodao, pa sljedeće godine još jedan, pa naredne godine opet jedan, te sam se tako pomalo proširivo. Uh-huh. Nisam smio od jedan put sve da napravim da
dok ne vidim kako ću ja to da uspijem, kako mogu da... Već sam vas pitala na početku kako ste se odlučili, zašto ste se odlučili baš za taj, je li bilo tad ribnjak u Osonici? Nije, imao je jedan ribnjak dole u Osonici, to je bio dole neki kafeđija što je držao neki Toma Milutinović. Dosta njih mene kaže ovdje, što ne napravite ribnjak mojem pokojnom ocu i mene, kad ovako imate uslove, blizu vi voda i sve. I nismo, da smo to znali na vrijeme da uradimo, ranije je ta riba bila na ceni. Bila je 7 maraka kilo ribe i 10 maraka izlazilo kilo ribe. A sad je već pola ode na rashode za hranu, za ovo, za ono, sad je već to manja cena te ribe. Htjela sam upravo da pitam koliko se hrane potiče, što je zapravo to ubira, uvozna hrana? Šta? Uvozna hrana, od mene obično ide 800 grama na kilo ribe. Znači 800 grama hrane mora riba da pojede da bi dobio kilo ribe. Znači ako dam 8 tovara hrane, 800 kila hrane, ja dobijem 1000 kila ribe. Na mojoj ovoj vodi, a već ima ljudi koji gaje, trebamo kilo na kilo. Trebamo 1000 kila hrane za 1000 kila ribe. A mene je već dobra voda, dobri uslovi, pa mi ide manje hrane i tako da prolazim lijepo i dobro. Hraniš je po dva puta, jutro večer. Zna se strogo u 7 sati izutra, u 7 uvečer. Kao vojnik. Da bi to bilo pravo. Dobar glas o Božidaru daleko se čuo, zato mu nije teško da proda ribu koju uhrani. Ipak, za dalji napredak posla i opstanak na selu, mnogo bi značilo ulaganje u Osonici. Kao i u mnogim udaljenim mestima, prioritet nad prioritetima su dobri putevi. Ja prodajem ovdje ribu kod kuće. Obično dođu tu ljudi, saznaju prvo nekog ko je dolazio, posle preko ljudi, tako idemo kod Boža na ribu. Gdje si uzeo ribu kod Boža? I onda dođu kod mene na te kupe ribu. Znači... Može, nekad poteram i u Ivanjicu po narudžbini, neko te traži, ponesi mi 5 kila ribe, ponesi mi 8 kila, 10 kila, ponekad ponesem i ja u Ivanjicu, nije, ali obično ovdje prodajem. Znači, vama reklama nije potrebna, Božo? Pa nije mi toliko baš potrebna reklama. Samo mi je potrebno više proizvodnja, da mogu da proizvedem još više. To mi je potrebno. Malo mi je problem put. Kad bi htjela država malo da nas pomogne, da malo uradimo taj put. Imamo jedno 2 km puta koji bi valjava se uradi, a bilo bi mi bliže 2 km kući nego što jeste sad. Ima dvoje djece, idu u školu, oni svaki dan putuju do... Kilometar i ja vozim, pa imaju prevoz. Posle podne se vraćaju kući peške, da ne bi išao već 4 puta s kolima. 2 puta izutra, 2 puta uvečer. Jedno vozim u Ivanjicu i jedno u Osonicu. Tako da... Dobro, vidimo da se jedan deo puta radi. Pa radi se to, ali opet će to da dođe donekle do sela. Ali trebalo bi nam još malo gore dalje, da mada bi to... Bolje bi narod ovdje ostao, bolje bi, malo bi, to nam je najbitnije ovdje za ovo selo, najbitniji put. Najbitniji put pa sve ostalo. Dosta ljudi bi se još bavilo sa kojekakvom proizvodnjom. Možda bi neko gajio više ovaca da proda jagnje, da proda pčelarstvo, jagnje, možda telad, ali neće, nije slabo ko, teško ljudi dođu, loš put. Kad nema puta, malo i teško i za život, teško. Treba da odeš do Ivanjice, sve moraš ovdje da doteraš hranu, ti nemaš ovdje prodavnica, kupiš blizu šta ti treba za... Ti moraš da kupiš u jesen džak šećera, džak soli, ulje, sve da nabaviš da to bude brašna. Ne daj Bože pane sneg, ne moš 10 dana, 15, ne moš nikud odavde. Panu veliki snegovi, ne moš nikud. Šta je najveći dio posla, Božo? Šta je najteže oko ribnjaka? Pa šta da ti kažem, najteže malo dok se odgaji mlađ, dok dostigne malo do jedno 100 grama, posle nije baš problem, posle može rane svidjeti, kad ja nisam tu narani žena ribu, može i deca, onaj mali drugi razred, on dođe nahrani ribu, tako nije problem baš neki veliki. Najveći je problem da moraš da voziš računa da ta voda nestane, a nestane kiseonika. To je najveći problem. Da ne zaunu gore cevi od kale si dovo vodu, to je najveći problem.
Znači, u principu i ona zahteva negde tu prisustvo, božo, gotovo stalno, da, da uvek da, neko da. Ima. Da, uvek da neko ima, zato sam ja ovo i napravio blizu kuće, jer sam uvek tu, uvek da ti bude na oku. Kod god pođeš, izađeš iz kuće na vrata, ti pogledaš u bazen, vidiš kako reaguje voda, kako sve. Zato sam i napravio. Ima ljudi koji naprave po kilometar, dva od kuće, pa dok ode on, riba završila svoje. Pošto briga o ribnjacima nije jedini posao porodice Jerotijević, neophodni su dobra podela i organizacija. Svako ima svoja zaduženja. Velika podrška našem domaćinu za rad na zemlji i uzgoju stoke je supruga Albanka Irma. Ja radim sve šta treba, muzam krave, sirim, varim, ranim svinje, kokoške, ovce, radim na poljoprivredu, plastim, kopam kukuruz, fasulje, krompir, sve šta treba. Je li vam teško pada sve to? Pa nije teško, navikla tako i gdje je rodila Alba, nisam, nije teško, svi, nije ni teško. Kada, što je za vas najteže, ima neki dan deo posla, radite i na ribnjaku, čuli smo, je tako? Na ribnjaku radi muž, ne radim ja. Aha. Pomognem ponekad, po muž radi to. Što vam najteže pada od svog tog posla? Što je najteže? Po malo samo kad se plasti, malo strana, ne mogu po strane. Samo gdje je ravan, mogu, a po strane malo teška. I kako izgleda vaš radni dan? Kada ujutro ustajete, recimo u vreme nekog posla velikog? Kada ustajete ujutro, koliko sati, kada ležete? Da, ujutro, Boga mi, ujutro ustanem u 5 sati, ustanem. Što ima, tako rano? Pa ima veliki posla, sad je desat u školu, sve, ima veliki posla pa mora da ustanem rano. Pravite sir i kajmak? Pravim sir i kajmak, lep sir, lep kajmak, prodam ponekad na pjas, prodam uz. Gde smo, vi imate sve ovde na vašem domaćinstvu? Imamo svo sve. Voće, povrće, sve imate? Sve imamo, krompiri, sve, i plastenika, i paradajs, i paprika, i svega imamo, kupuzi, sve, luki, sve. Vi se starate, pretpostavljam o tome, vi baštom i time, vi se bavite time, oko povrće, oko luka, paradajsa, vi to radite, paprika? Radim ja i muž, oba dve zajedno radimo sve. Svi rade u kući, Božo, ko je sve uključen, pa, ko je glavni gazda, ko je glavni za ribu, vi otprilike? Pa, otkud znam, ja moram da proizvedem, ja sam najglavniji što najviše znam. A ipak su i ovi, može da pomognu dosta, svi. Da. Ipak su i oni, kad ja nisam tu, glavni su oni, kad sam ja, glavni sam ja. Nije oni, nego mislim, uz mene, uz, svi zajedno, što kazati. Ko je glavni kad dođe Nikolj, pred Nikoljan bude? Ko je glavni onda kad su? Pa ja vadim ribu, ali ipak je to sve kroz kuću pare. To su sve naše pare. I naše, mislim, na to mi radimo svi kao mi u jednoj kući živimo. Mora da... Dobro, bavite se i stočarstvom, to je sve za kućne potrebe, Bože. Sve pa, za kućne... Imate krave, ovce imate? Ne. Pa imam 8 ovaca, imam 3 krave, tele jedno. Junicu jednu ostavio da zameni neku kravu i tako da malo et sir prodamo, malo kajmak, malo dođe neko sa strane ovde kupi isto sir i kajmak. Ranije smo to terali po pijacu, sad ne teramo po pijacu, obično neko dođe za ribu, kaže joj imate i krave, aj može li da imate li kilo dva kajmaka, 5 kilo sira ili nešto, uz to ide i sir, znaš. Da. Sve jedno uz drugo, to kažete. Dobro, koliko zemlje obrađujete, Bože, ovdje li imate stoku? Zemlje imam, ja imam zemlje 14 hektara ukupno očevine što mi je ostalo, ali je to, možda ima jedno hektar što može da ide mašinski da se radi, a ovo ostalo sve mora ručno. Sve ručno, ručno se grabi grabuljama. Ovdje u svakom slučaju jedno zdravo okruženje, koliko i to za samo ribnjaci, ovi su zaista... Ovdje netaknuta priroda, Božo. Ovdje ti je netaknuta priroda, ovdje nemaš, ja dopravde i ne koristim ni preparate, ni ništa, ne bi ni smeo da koristim ovdje blizu ovih ribnjaka preparate i da... A nema ni potrebe, tako? I nema ni potrebe.
ništa ne zagađa. Dakle, ništa. Pripremate hranu za stoku, što ručno, što mašinski, hranu može, za stoku, može. Tamo mi je senjak, vidjeli ste možda preko reke onde i tu je balirka i traktor, napunio sam senjak senom i sad je... Možda ne čekate zimu i nikoli, ne tako? Pa može. Ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje. Doktori nam daju nadu. Zidari nam kuće grade. A domaćini, uprkos suši, vetru, gromu, kiši, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. U nastavku naše priče čujte o odluci dugogodišnjeg neženje Božidara da u Osonicu dovede Irmu iz Albanije i kako je ona postala uzorna domaćica i svestrana žena. Saznajte i zašto nisu otišli iz njegovog rodnog sela, a mogli su. Pre 3 godine kad je bilo ono poplave, tu je bilo neka pukotina, neka lavina, poplave. Ja sam kazao ženi, ja idem u Čačak dol da kupujem zemlju i imanje, ima, našao mi je čovjek. Kaže, ti ako hoćeš da ideš, idi, ja odavde ne idem nikud. Posla na selu i previše, a bio je svestan Božidar da njegovi roditelji neće večno živeti. Nije bilo lako dovesti i zadržati devojke u selu, zato je prelomio i potražio ženu u Albaniji. Ispostavilo se da je dobio najboljeg prijatelja i saradnika u podizanju porodice i rada na imanju. Božo, kako je to bilo, kako ste došli do Irme, kada ste se oženili, kako ste se upoznali? Pa upoznali smo se 2010. godine. Ja sam jedan put bio u Ivanjici u gradu, trebio sam Sava Ćurčića iz Kovilja. Pitao ga Savo Taradić, jeste oženio, pitao mene, jeste ti oženio, reko nisam. Jesi ti, jesam, kaže, pa otkada se oženio, kaže, iz Albanije. Otkud to iz Albanije? Pa iz Albanije, veli, bit će sad svadba 48 sati, gledajte, veli. I onda ja, imalo tu jedno, dve, tri devojke u selu, pitao, hoće li ga sudaju, neka veli, vidjet ćemo ovo, ono. Ja posle kažem, ajde, zovnem Sava i odem kod njega gor, pitam njegovu ženu, ima li neka da se nađe tamo za mene devojka. Kaže, vidjet ćemo, raspitat se telefonom. I onda je ona tamo raspitala se i Irmu našla tamo blizu njene sestre tamo u Albaniji, Miljoć. Ispred Skadra na 38 km. I tako smo mi otišli posle u oktobru. I upoznali se dole i ovaj dao ja ovaj mislim pio kafu i ona pristala da sviđam. Sviđala se ona mene, sviđao se ja njoj i kaže aj nek ostane kad bude pa ćemo se tuvemo kada dođem samo da je kupim prste, zlato, ovo ono da je verim i da je dovedem. I to je tako trajalo prosto 3 mjeseca i onda zovu otu. Onda sam ja otišao dole u martu, 5. marta. I doveo je ovdje i tako je bilo. Irma, dopalo vam se Božo, ostali ste ovdje u Osonici. Kako je to bilo, Irma? Je vam se dopalo Božo na prvi pogled? Kako? Jeste, dobro. Sviđa se i brata i majka i sve dobro. Oni bila, pa brata mi je rekao, može sestra, pa hoće ti bolje da se udate nije mozek. Pa pošto sve je okej, to se sviđa kao udala. Kako ste se navikli ovdje u Osonici na život? Da vam se dopada? Dobro, lepo, lepo, dobro. Kako ste naučili jezik? Pa, tri meseca mi bila teško, nisi znala ništa. Posle 3 meseca polako si ona vigla, sad govorim sve. Jel bi menjala nešto, Irma, vratila se, napustila ovaj kraj, imala si priliku da... A odete odavde, jel bi menjala ovaj kraj, otišla odavde možda, iz Osonice? Pitate, jel ti se sviđa ovdje? Jel ti se sviđa? Sviđa se, sviđa, dobro, lepo. Gdje je lepše? U Srbiji ili u Albaniji? Pa svaka voli njene mjesto, gdje se rođena, gdje se rodila, koji voli, lepo je.
sviđa na Ivanu. Lepo je bolje. Dobro, kako ti sa mlado albanski, jel teže, teško bilo kako? Ono što ti je trebalo, jesi znao osnovno barem, da, da se uzmaraš Irmi. Da, to jesam, jesam. Kako je od mene nekada, je bila prekomunikacija neka na albanskom, jel možda znaš nešto ti Božo Bazo, sklopiš imako rečenice, kako? Pa znam, tu dvoja šum, zemra ime. Da, to znači na srpskom? Srce moje puno te voli. Hvala. Irmiji pripadaju i najveće zasluge za ostanak porodice na selu. Nije htjela nigde iz brdovite Osonice, čak i kada su uslovi i priroda bili vrlo surovi. I ona tamo je bila devojka sa sela, mada je kod nje ravno, kao kod vas u Čačku i sve, kao mislim, navikla ona na to, isto njeni tamo majka drži dve krave, isto je to radila tamo, samo što je sve ravnica. Ravnica, puš miljo, što kazati, dole Katirani, ta... A ipak je se dopada ovdje ovim brdovitim predelima? Pa možda je se prvo vrijeme nije dopalo, ali posle šta će? Sad se navika na ove sad se navikla tako. Deca, ovo, ono, i mora da se navikne. Recite nam, jel sin i kajmak po recepturi iz Albanije ili iz Srbije, kako? Pa ima malo, ali ipak je ovdje naučila iz Srbije, malo je dok je bila majka pokojna živa, znala kako ona to radila i posle ona počela i eto. Super. Čuli smo da ste imali priliku, Božo, rekli ste nam u razgovoru da se oselite odavde. Pa jesam pre 3 godine kad je bilo ono poplave, tu je bilo neka pukotina, neka lavina, poplave. I ja sam kazao ženi, ja idem u Čačak dol da kupujem zemlju i imanje, ima našao mi je čovjek. Kaže ti ako hoćeš da ideš, idi, ja odavde ne idem nikud. I onda sam ja odustao kući, ja idem sam dole, ona dostane ovdje. Znači Irma je presudila da se ostane ovdje u Osonici. Ona je presudila, ja sam htio da idem, ona kaže da ostavimo bazene, da ostavimo ovo sve, kuću smo napravili drugu, novu, sve ovo da ostaviš, da napustiš, da ideš, šta dole da ideš da radiš, šta da radimo dole. Da, ovdje već oformljeno gazdinstvo, posao razrađen. Pa da. Svega imamo, svega, najvažno imamo dobar muž, se slažem dobro sa mužem, to sve slažemo dobro, svega imamo, samo volim ponekad da idem ko moj rod Albanije, idem na godinu dana, slabo idem, dete malo i to, pa dobro i voj, sve me sviđa, sve lepo. Nedostaje vam ipak vaša Albanija, tako ponekad vam nedostaje vaš kraj. Albanije, nedostaje. Pa, želim gdje je rodila, tu moja zemlja, tu moja, želim ja moje zemlje, gdje se rodila, tamo imam sve, mu stala majka, mu stalan brata, mu stalan unuče. Svaka voli da ide gdje rodi, pa i voj, lepo i voj. Dobro, Irma, može li se živjeti na selu lepo, kako vi to gledate? Može da se živi lepo, ko može da se radi, posao ima dosta posao, ko na viko da se radi, ko voli da se radi, može da se živi lepo i voj, može da se živimo. Ja radila tamo, kad si bila mala, 12-13 godina, radila, mužila krave i sirila i varila i sve, sad nije mi težak posao, ništa. Malo muka, 7 djece, male idu u školu, ko šta se stignemo, ja i čovjek stignemo sve. Šta možemo, stignemo. Važna je sloga i ljubav. Pa jeste, to je dobro, imam dobar muž, se slažemo dobro. Hvala Bogu, sve se volimo, sve se dobro. Imam i djece, mi dao Bog 2 djece, sve dobro. Volim sve i dobro, komši, lak i sve dobro, ljudi. Pod Čemernom, na kraju sela Osonice, rastu Irmina i Božidarova deca, Radoje i Jovana. Roditelji znaju kako će dalje, ali brinu za budućnost dece.
Njima će za ostanak ispod planine Čemerno biti potrebno mnogo više, naročito već spomenuti putevi. Ja sam ostao ovde i ja sam navikao. Nego mi malo problem za decu sutra, prek sutra, jer ima dosta momaka neženjenih. I nema, ostalo je tu jedno četvoro, petoro dece u selu. Razmišljam, kud će on sutra, prek sutra, moje dete? To moram da razmišljam. I morao bi zbog njega, ako se taj put ne uradi, ja moram negde nešto nabaljat, kupit. Bilo šta, ili kuću, ili stan, ili nešto, da on ide odavde, jer neće on, već će to znaš. Zbog deteta, ja sam navikao i žena sad, mi ćemo ovde i da ostanemo dok možemo radi. I pomagat ćemo decu koliko mognemo. Da ostanete zajedno, vidimo. Pa da. Sponzor emisije Dunav osiguranje.